Mako, prvo te pozdravim. Hvala takođe. Od onog trenutka kad si postala predsednik, pa do danas nismo se viđali iz nekih razloga o kojima neću govorim, ali ono što želim da ti kažem to je da je ceo ovaj događaj bio interesantan od kutije za Milu pa do onoga što smo videli 24-17, dobro, moglo je da bude drugačije, ali sve ukupno ti kao neko ko je odrastao, znam te ovako, mala si bila uz rukomet, kako si videla ovu utakmicu? Dobra utakmica, pre svega je bila malo opuštenija nego inače. Verovatno zato što je protivnik malo slabiji pa je došlo do određenog opuštanja. Ali nama je bitno bilo, pošto je utakmica imala humanitarni karakter i nama je bitno bilo da publika dođe u što većem broju. Ne samo ljubitelji sporta, nego svi ljudi dobre volje koji su u mogućnosti da pomognu maloj Mili. Upravo to je nešto što je jako značajno u celoj toj priči i vi ste i na ovakav način pokazali tu humanost sa one ženske strane, što je takođe bilo bitno i što je jedan od razloga zbog čega sam ovde. E sad, ono što želim da ti kažem, što je moj utisak, iskreno razgovaram s tobom, vi još uvijek nemate tim za viši rang takmičenja. Imate 3, 4 i golman neke peti. Da, dakle, pa dobro, ova tu deca mnogo treba da rastu, videli smo ih u poslednjim minutima, tako želim da kažem, osvojit ćete prvo mesto, ali mako čekate veliki posao. Dobro, da o tom potom prvo da osvojimo to prvo mesto, nadam se da hoćemo, ali problem je veliki zato što su naše igračice većinom na školovanju na strani i nisu baš toliko igrane, ali za veći rang ipak će trebati možda neki igrač. Dobro, ali ove što su na strani, one nose ekipu i Simona i Selena. Ove su mlađe sad, da, Aleksandra, Simona, Selena, Savić, Ivana. Mislim da je Ivana bačena ovde na krilo. Da, sticajem okolnosti.